među prvima smo u Srbiji koji je počeo sa takvim programima. Pogledajte okolne gradove, samo Niš, Prokuplje, Leskovac, veliki gradovi koji nemaju takve besplatne programe. Pirot, ja mislim, nakon već 15. godine, tu negde smo počeli sa Božićnom školom sportova i ponosimo se sa činjenicom da ćemo imati preko 50 programa, da će svako pirotsko dete u Pirotu imati šansu ako hoće da nauči da skija, koji je preskup sport, samo za jednog ski instruktora je potrebno za jedan čas dati 30 evra. Mi ćemo organizovati autobuse na planinarskom domu, ići ćemo 3-4 puta na Babinu Zubu ako ne bude snega, deca će moći u ranim jutarnjim časom da plivaju, da se klizuju na ledu, uveče da idu na skijanje, tako da plus i oni programi, futbal, nesportski programi, škola, glume i sada u suštini konkurs je sada objavljen na sajtu grada Pirota. Pozivam sve one koji imaju dobre programe da se prijave, mislim da će imati biti preko 60 programa. Deca, ono što vidim, željno iščekuju, mi smo spremili odličan program za otvaranje, bit će dobri promoteri, da ne otkrijemo sada sve, kao i svake godine, tako da 1. februara ćemo otvoriti zvaničnu Božju školu sportova i nadamo se da će deca kao i svake godine podržati ovu našu akciju.